veče počinju aktuelnosti 507. dan rata u Ukrajini. Moskva traži hitno oslobađanje mitropolita Pavela, koji je juče iz kućnog pritvora odveden u pritvorsku jedinicu, a tužilac je odredio kauciju od približno $1.000.000. Kako mediji prenose, pripadnici grupe Wagner stigli su u Belorusiju. Federalna služba bezbednosti osujetila je pokušaj atentata na glavnu urednicu Russia Today-a. Ovim i ostalim temama sa našim gostima za par minuta. Подразделение южной группировки войск успешно отразили 8 атак штурмовых групп ВСУ на Солидаро-Артемовском и Александро-Калиновском направлениях. Ударами по противнику с воздуха поддержали экипажи вертолетов армейской авиации в районе населенного пункта Богдановка. Также взводные опорные пункты и скопления живой силы поразили экипажи тяжелых огнеметных систем «Солнцепек» в районах населенных пунктов Ягодная и Авдеевка. Артиллерии группировки уничтожены 2 автомобиля ВСУ в районе деревни Ивановская. В ходе контрбатарейной борьбы уничтожены 2 миномета противника в районе населенного пункта Приволье и расчет гранатомета АГС-17 вблизи Белогоровки. Кроме того, артиллеристы 150-й мотострелковой дивизии Южного военного округа нанесли удар по складу ударных беспилотных летательных аппаратов 10-й десантно-штурмовой бригады ВСУ в Красногоровке, уничтожив вместе с ним расчет операторов комплекса БПЛА. На южно-донецком направлении передовыми подразделениями группировки войск «Восток» при поддержке артиллерии пресечена деятельность разведгруппы ВСУ в районе севернее Владимировки. Группа ликвидирована. Сорвана атака группы пехоты противника в районе Макаровки. Уничтожена боевая бронированная машина и живая сила. В ходе контрбатарейной борьбы уничтожена буксируемая гаубица «МСТБ» в Великой Новоселке и самоходная гаубица «Гвоздика» в районе Новополь. Штурмовой и армейской авиации поражены места скопления боевиков в районах Равнополь и Макаровка. Расчетами зенито-ракетных комплексов «ТОР» сбиты 2 БПЛА «Лелека» и 1 «Фурия». На запорожском направлении в ходе систематического огневого воздействия и отражения атак противника уничтожены БМП и группы пехоты ВСУ в районе Работино. Бронетранспортеры с боевиками в районе Новоданиловки, а также боевые бронированные машины и живая сила в районе Степового. В ходе контрбатарейной борьбы уничтожена буксируемая гаубица в районе Каменского. Расчетом зенитно-ракетного комплекса «ОСА» и ПЗРК «Верба» сбиты 2 БПЛА «Лелека». Военнослужащие группировки войск «Восток» проявляют мужество и героизм при выполнении боевых задач. Гранатометчик мотострелкового взвода мотострелкового полка группировки «Ефрейтор» Виталий Маныкаев в ходе контрнаступления украинских войск на одном из участков запорожского направления в составе подразделения выполнял задачи по огневому поражению живой силы и техники ВСУ. В ходе боевых действий, находясь под непрекращающимся минометным огнем, ефрейтор Виталий Маныкаев лично уничтожил группу националистов, а также поразил 2 боевые бронированные машины противника. Кроме того, эффективным огнем из стрелкового оружия ефрейтор Маныкаев сумел сбить 2 беспилотных летательных аппарата ВСУ, тем самым предотвратив ведение воздушной разведки противника вблизи позиций российских войск. Не водитель, профессия звукоператора Хабаровского края. Подожди, не сидим. А вообще не меньше. Потому что воду куда-то дели. Милые, еще молимся, вы уже подавайте силы и крепость войск. И все ныне все выполняющие обязанности на территории сей, воинских воинов, сих здравия и долгоденствия. Благ и милосерд и человеколюбие, прощение грехов подаши, заступление и избавление приимши, славы и благодарение Господи Боже сил, Боже спасения нашего и спасения уповающего на Тя. И Тебе славу высылаю, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. И наша слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Večeras u aktualnostima Goran Petronijević, Centar za obnovu međunarodnog prava. Dobroveče. Dobroveče. Dragan Stanović, Pokret Rode. Dobroveče. Dobroveče. I Đuro Bilbija, Portal Fakti. Dobroveče. Dobroveče. Hvala što ste u aktualnostima. Evo, videli smo u ovim uvodnim prilozima i o situaciji na frontu, ali u ovom poslednjem videosnimku koji smo pogledali, mogli smo da vidimo i koliki je značaj generalno molitve i religije među ruskim življem, pa smo videli, jel tako, i da se čita molitva za
vojsku koja ide na front. I upravo u ovom trenutku kada se pitamo da li je Ruska federacija poslednji bedem odbrane pravoslavlja danas, dešavaju se neke stvari. Juče je bilo ponovno hapšenje mitropolita Pavela, on je iz kućnog pritvora odveden u pritvor. Moskva je oštro reagovala i tražila da se on hitno oslobodi. Evo da pogledamo i te snimke, pa počinjemo razgovor u studiju. Моя конституція, яка гарантує нам, робите, що сьогодні ви робите. Тут будеш? Я так. Так, все, проводимо. Це де? Прямо. Так, несіть у мені. Так, несіть. Панегія, це туди? Ні, панегію заткнуло. Все, ми штовхаємо. Не штовхаємо. Все, хай буде, панегія. Ми йдемо. Все. Ти скажеш, що він шукає. Російська Федерація вважає Російську Федерацію агресором, правильно? Російська Федерація не є агресором, тому що в мене там живе сестра. А ті, хто робить цю агресію, ті засуджує. А хто робить агресію? Подивіться, телебачення, я знаю. Тобто не Росія робить агресію? Я цього не сказав, це ви сказали. Ви сказали за федерацію. Російська федерація. Ну, при чому? Я що, свою сестру назвав агресором? Так я ж про державу Російської Федерації. Я вам ще раз поясню, що є, якщо ви не розумієте, юридичні журналісти, що за це питання? Da, ovakve odluke potežu za sobom mnogo pitanja. Prvo, šta je cilj? Kao razlog se navodi to što, kako se kaže, nije na sudu mogla da kaže ništa loše protiv Ruske federacije i tako dalje. Zatražena je kaucija od neverovatnih, skoro približno, da kažemo, milion dolara. Čuli smo danas i da je Moskva tražila da se on hitno oslobodi. Zaharova je postavila pitanje da li se vodi računa o svim zdravstvenim procedurama koje je potrebno da se ispoštuju u ovom trenutku. Pa ovo što vidimo, ovo je neka savremena inkvizicija. Dakle, oni uništavaju svoj narod pravoslavni, znači uništavaju taj duh, tu veru koju imaju ljudi. Govorio sam ranije da onaj deo ljudi koji ne može da se angažuje politički, one se sakriju u crkvu. I crkva je jedini dom za mnoge Ukrajince. I oni, Zelenski sada te ljude iz tog doma istjerava. Ovo što rade sa njim, ne samo sa njim, ja sam govorio da su mnogi, samo sa njima ne pričam, mnogim vladikama su oduzeta državljanstva, protirani su, priča se o tome kako nalaze im knjige gde, vidite, pominje se Rusija, tamo se pominje Srbija, pominje se pravoslavlje, svaka pravoslavna država i tako dalje, znači ne postoji čovjek koga po tom motivu ne bi mogli da hapsite. I naravno da to nema nikakve veze. Vidite, oteli su mu krst, oteli su mu sve simbole da bi ga ponizili ovako javno. I to što su oni zatražili, evo vam primjer, recimo, onaj Ukrajinac koji je pre nekoliko nedelja, mi smo kod vas govorili, kada je prodavao decu na organe, oni su ga pustili pod zalog od milion grivni, to je nekih 20.000, malo više, dolara, a za njega su tražili skoro milion. Dakle, jasno je da oni su tim zalogom u stvari hteli da naprave tako da on ne može to da plati, naravno da čovjek to ne može nikada da plati, i onda je jednostavno ovo samo još nastavak tog uništenja pravoslavnih vernika duhovenstva. On nije hteo da prihvati to što mu nameću, to je stalno tamo konstantno, jer oni tvrde da je on moskovski patrijarh, odnosno da je on, jeli, da on služi u stvari Moskvi, iako kažem nikada ni Lavra, jer on je u Lavri, to je bio i, pa mislim, posljednjih 20 godina, ta Lavra je obnovljena, tamo su stotine miliona uložene, to je nešto neverovatno i to je narod sve
uložio, pravoslavni verni narod. I on je stvorio od Kijevo-Pečarske lavre jedno od najvećih svetinja. Ona sama po sebi duhovno je jedno od najvećih svetinja. Ali je tu, hoću da kažem, da država ništa u to nije uložila. Oni nisu imali pravo da prekinu taj ugovor apsolutno jednostrano, jer, kažem, oni su to zloupotrebili. Istrali su pravoslavne vernike i tamo više nemate vernika. Dakle, znate ko se nalazio ispred hrama? Nalazili su se unijati, nalazili su se grko-katolici, nalazili su se sektanti. Dakle, čak nisu ni oni Ukrajinci autokefalne sopstvene crkve. Jasno, ali kad govorimo u tom pravnom smislu, imali uopšte mesta da se raspravlja o tome da li je ova kaucija prevelika, realna, da li je odluka da se iz kućnog pritvora zbog ovih razloga premesti u pritvorsku jedinicu ili ne? Pa vidite, ta kaucija kao jedan od mehanizama koji se smatra u svim zakonodavstvima sveta jednim sredstvom obezbeđenja prisustva okrivljenog u krivičnom postupku. Znači, ta mera ima tu svrhu i ništa drugo. Ona je očigledno ovde zloupotrebljena i ona se odmerava od strane svakog suda na taj način što se u prvom redu imaju u vidu materijalne mogućnosti onoga u kome se radi. Pazite, mitropolit, čovek koji nema nikakvih materijalnih bogatstava, on služi Bogu i ljudima i crkvi, apsolutno nema nikakvih mogućnosti da bilo šta plati. Pitanje je da li bi mogao da plati tih 20.000 grivni ili već koliko ste rekli, milion grivni, odnosno 20.000 dolara. To mogu eventualno da plate. I oni verovatno i računaju na to, da eventualno na taj način ponize ne samo pravoslavnu crkvu, nego da ponize i neke druge, kao što je Rusija, recimo, jer će se sada postaviti pitanje, mnogi od njih će reći, aha, pa niste platili, Rusija je bogata država, ima moćna, niste platili milion dolara, a stalo vam je do njega. Znači, tu se pravi jedna višeznačna, da kažem, jedan višeznačni pokušaj ponižavanja i Ruske pravoslavne crkve i Ruske federacije i pravoslavlja uopšte. Mitropolit Pavel očigledno neće dozvoliti, ja sam ubeđen da on neće dozvoliti nikakve kaucije, nikakva jemstva. On je čovek koji je stradalnik, koji zna šta znači stradanje u pravoslavlju i zna da je to iskušenje kroz koje on prolazi. Ali nešto drugo što mi pada ovog trenutka na pamet je, čini mi se, jedna paralela sa onim stvarima koje su u Crnoj Gori događale pre nekoliko godina, pre jedno 5-6 godina, koje su na neki način bile uigravanje svega ovoga što se sada događa. Kao što je Srbija bila poligon za vojno i ostalo uigravanje NATO-a za sadašnji sukob sa Rusijom na teritoriju Ukrajine, isto je i ovo jedan vrsta u Crnoj Gori što se događalo, uigravanje bilo scenarija za, evo, sada progon Ruske pravoslavne, odnosno, pardon, pravoslavne crkve u Ukrajini, koja je sestrinska crkva, stvaranjem nove crkve. U Crnoj Gori je bilo pokušaj stvaranja druge pravoslavne crkve koja nije uspela. U Crnoj Gori je narod izašao na ulice, prepoznao opasnost po veru, po sobstveni identitet i uspeo da takav režim porazi. Pretpostavljam da je neoliberalni globalizam koji stoji iza ovoga, kome je vera jedan od neprijatelja. Dakle, država, nacija, vera i porodica. Udar na te elemente je borba za očuvanje primata neoliberalnog globalizma u svetu. Ovo se sada primenjuje, što se radi u Ukrajini, što se primenjuje u Ukrajini prema pravoslavnoj crkvi je upravo jedan od takvih, da kažem, malo nasilnijih načina da se uzdrma pravoslavlje. Ne bojim se, nego se nadam. Dobro, ali pravno neosnovanih. Evo samo još kratko to da prokomentarišemo. Da li ova odluka, zato što, kako kažu, nije rekao ništa protiv Rusije, može da utiče na to da ga premeste? Evo, vidite, da se vratimo na prethodna dva globalistička režima, odnosno globalna režima, koje su propali i napatili čovečanstvo silno. To je komunizam i fašizam. Treći je neoliberalni globalizam, koga sad trpimo. I ovo je sada upravo sukob između suverenizma i neoliberalnog globalizma u Ukrajini preko leđa ukrajinskog i ruskog naroda, nažalost, ali to je realan sukob. Prema tome, sve ono što su fašisti radili, sve ono što su komunisti radili u najgorim periodima progona svojih neistomišljenika, to sada rade upravo u Ukrajini. I nije slučajno da su najortodoksniji, najekstremniji pripadnici neoliberalnog globalizma upravo neonacisti i neokomunisti.
I evo, to sada se jako dobro vidi na svim ovim stvarima koje se događaju u Ukrajini. A što se tiče njegove krivice, ovo čak nije ni verbalni delikt. Ovo bi mogli nazvati verbalnim ćutanjem. Znači, nije više kažnjivo da nešto kažeš, nego ako ne kažeš. Znači, to je nezamislivo. Znači, to je jedna vrsta prosto do te mere uništavanja ljudske svesti, ljudske slobode, da to prosto ne zabeleže. Jasno. Izvinjavam se, samo da dodam jednu rečenicu. Mislim da ovo nije slučajno, da oni u stvari njega žele da menjaju za zarobljene Ukrajince, za njihove diverzante i ko zna za šta. Znači, oni, to je jedini primjer u svijetu gdje oni sopstvene državljane menjaju sa drugom državom za neke druge svoje državljane. To nikada nije nigde bilo. Jasno. Gledamo, već danas, svakako ja sam to rekla i u generalnoj najavi jeste da je Federalna služba bezbednosti sprečila pokušaj atentata na glavnu urednicu Russia Today, Margaritu Simonjanu. Uhapšeni su i ti potencijalni izvršioci, pa da pogledamo. Я Балашов Михаил Михайлович, 27.03.2005 года рождения. Проживаю в городе Москва. Я создал неонацистскую группировку, параграф 88, вовлек в нее несовершеннолетних друзей. После чего мы акционировали, совершая нападение на лиц неславянской внешности. Позже со мной связались спецслужбы Украины. Сначала нам предложили поджигать реальные шкафы. После нам предложили заказное убийство Маргариты Симоньян и Ксении Собчак. Я проводил разведку места жительства Маргариты Симоньян, за что получил деньги. После этого я списался с куратором, который мне должен был оставить автомат Калашникова и деньги. Придя на место, где это оружие должно было находиться, я был пойман с сотрудниками спецслужбы. Pored Маргарите Симоньян видели смо планирање и атентат на новинарку и водителку Ксению Собчак. И, нажалост, није први пут неки атентати нису били осуећени да се на овај начин крајње терористичким актима утиче, покуша да се утиче на поједини чинијаце руског друштва. Može prvo da kažem nešto za mitropolita, pa onda... Ovdje se radi, kad je u pitanju udar na mitropolita Pavela, to je udar na, kako kažem, kanonsku pravoslavnu crkvu, to jest na samu mogućnost bilo kakve kanonske povezanosti između centrale ruskog pravoslavlja, to jest ruske pravoslavne crkve, i njene sestrinske crkve koja je sa njom u kanonskom jedinstvu. I tu se zapravo vidi jedan od ključnih razloga zašto je potrebna specijalna vojna operacija. Danas je možda najpoznatiji, najpriznatiji ruski politikolog Sergej Markov rekao da ničeg drugog nema. Samo taj udar na mitropolita, odnosno na ukrajinsku pravoslavnu crkvu, je dovoljan razlog da se uništi ukrajinski neonacistički režim. Oni sad tamo, pogledajte, sve međunarodne ove organizacije koje se bave verskim stvarima, ljudskim pravima i tako dalje, svi ćute, svima je to sve u redu, nikakav Amnesty International, niti bilo koji Helsinki Watch ili ne znam, ja tamo, niko neće reč da kaže. Velika Amerika koja se specijalizovala tobože za odbranu sloboda, sebe predstavlja kao zemlju koja je planetarno, kosmički zadužena za odbranu sloboda na planeti i tako dalje. Ćuti, naravno, ne samo da ćuti, nego podržava ovo što se radi. Huška na ovo što se radi. I ja mislim da će oni dovesti do toga da će Ukrajina kao država na najvećem delu svog dosadašnjeg državnog prostora nestati kao Ukrajina. Da li će ostati išta od tog prostora pod imenom Ukrajina, to ćemo tek da vidimo, a vratit će zapravo ukrajinsko pravoslavlje u rusku pravoslavnu crkvu.
jer oni zapravo uništavaju Ukrajinsku pravoslavnu crkvu. Ne daju ni toliko da to bude autonomna crkva koja je samo povezana, ona ima svoju potpunu organizacionu autonomiju, finansijsku autonomiju i tako da, ona je samo u stvarima dogme i kulta, da kažem, povezana sa ruskim pravoslavljom. I sada ovde zapadnjaci demonstriraju ono što je bilo u svoje vreme u Nemačkoj kad se borili protestantski knezovi protiv onih koji su ostali u katoličanstvu, i tu je bilo lansirano pravilo čija je teritorija, toga je i vera. Znači, oni su sad misle, znači, knezovi koji su bili protestanti, oni su nametali da na njihovoj teritoriji može samo protestantizam da bude, i obrnuto. Knezovi katolici proterivali protestante, samo katolička vera može na njihovoj teritoriji. Ovo sad rade u Ukrajini, znači ovi su se dočepali vlasti uz pomoć državnog prevrata 2014. godine i sad kaže samo naša vera, a oni su pritom svi liberali, nevernici, ateisti i tako dalje. Da, ali ono što posebno zabrinjuje jeste i toliki pokušaj atentata relativno malo kratkom vremenskom periodu. Evo da pogledamo Margarita Simonjan je su među vremenom vlastima, pa kasnije ćemo pogledati taj prilog. Evo, možemo da počnemo i o tome. Znači, tu se radi o dve različite ličnosti. Margarita Simonjan, to je, da kažemo, Putinova državna istorijska linija, i ona je jedan od najistaknutijih boraca sa Putinove strane u domenu medija, uopšte javnog mišljenja i tako dalje. A Ksenija Sobčak, ona je, da kažem, Putin je bio povezan sa njenim ocem koji je bio u svoje vreme gradonačelnik Petrograda. Ona je ćerka tadašnjeg gradonačelnika Petrograda, čiji je Putin bio zamenik za spoljno ekonomsko, da kažem, delovanje. Tako da, znači, Putin zna vrlo dobro Kseniju Sobčak, ali ona nije njegova linija. Ona je takođe, ona je liberal. Međutim, njen muž Konstantin Bogomolov je u poslednje vreme napisao dva izuzetno značajna teksta za sadašnju fermentaciju u ruskom društvu, među Rusima i tako dalje. I on zapravo pravi otklon od onih koji su zbog specijalne operacije u Ukrajini napustili svoju zemlju, onih zovu relokanti, ljudi koji su se samo udaljili, preselili negde, neko trajno, neko privremeno. Međutim, on taj svet vrlo dobro je, da kažem, okvalifikovao i stao na stranu sadašnjeg državnog kursa Vladimira Putina, tako da neko ko je planirao ubistvo njih dve u slučaju Margarite Simonjan, to bi bio nastavak udara na ljude poput Ksenije, Darije Dugine, Zahara Prilepina, a u ovom slučaju neko je hteo da malo zamuti vodu drugačije i da likvidira jednu ličnost, vrlo moguće više zbog njenog muža koji je poznati režiser, koji se opredelio. Mogao je i on da stoji u nekoj među sivoj zoni, kao što mnogi tamo stoje i čekaju, ali on podržao, tako da tu nema ničeg iznenađujućeg. Dobro je što ruske službe pokazuju da su u stanju da preduprede takve zločinačke akcije. Da pogledamo i sada ono što sam malo pre najavila Margaritu Simonjan, pa nastavljamo razgovor. Ja znam što je tih ljudi još arestovali. Ne očin žal što 18-letni parin, video koje vam pokazali, так показался заморочен, уже не знаю, что он читал, что он смотрел, кто с ним беседовал, кто ему так заморочил голову, что он вдруг решил, что забота о своем народе совместима с тем, чтобы брать деньги Украины, украинской разведки на уничтожение лидеров общественного мнения своей же страны. Это, конечно, сильный когнитивный диссонанс. Я очень надеюсь, что он поймет, что он чуть было не натворил, что он готовился натворить. Может быть, он, оказавшись в местах лишения свободы, попадет оттуда на фронт, как это мы видим, часто случается. И, может быть, в окопах ему сама жизнь, сама судьба вправит мозги. Он еще послужит на славу нашей Родине. И будет потом горько жалеть и раскаиваться в том, что он собирался сделать, и благодарить Бога, что Господь отвел его руку и не дал ему сделать то, что он должен был и хотел сделать. Что касается меня, это же не первое, это же второе за последний год готовившееся покушение.
первое, наверное, было большим шоком, потому что первый раз, сейчас я уже за этот год привыкла жить с ощущением зайца в поле, знаете, за которым кто-то бежит с ружьем. Ну, я к этому отношусь так. Двух смертей не бывать, одну не миновать. И лучше, наверное, такая, чем неминуемая, ну, какая-то другая, мучительная, долгая. Никто пока еще не доказал, что умереть, защищая свою родину от пули какого-то вот такого дурачка 18-летнего, это страшнее, чем несколько лет медленно гнить от какой-нибудь ужасной неизлечимой болезни. Потом, самое главное, что я хочу сказать, есть вещи страшнее смерти. Позор страшнее смерти, предательство страшнее смерти, жизнь с ощущением, что ты натворил что-то непоправимое, страшнее смерти. И я желаю вот этим ребятам, которые теперь арестованы, это понять, и чтобы у них осталось в жизни время загладить это все и постараться построить свою жизнь по-новому, по-другому. Da, čuli smo Margarita Simonjano nakon informacije da je Federalna služba bezbednosti sprečila atentat na nju. Zabrinjava ta sama činjenica da je toliko, samo u poslednjih godinu dana, informacije koje smo mi ovde dobili, da je bilo toliko i pokušaja atentata koji su na sreću osujećeni, rekli smo, već smo spomenuli neki i nisu. I onda, govorimo s druge strane, na NATO samitu je se govorilo o nekim bezbednostnim garancijama Ukrajini i tako dalje. Ovakve stvari nisu uopšte bile tema. Sad nisam najbolje razumeo šta vi sada mene pitate. Da li uopšte se očekuje na tom međunarodnom nivou reakcija na ovakve pokušaje atentata? Kakva je procedura? Da li bi trebalo neke institucije van ovih okvira da se oglase? I tu biste mogli da budete opet, nemojte zameriti precizniji, kad kažete na međunarodnom nivou. Ko međunarodnom nivou? 17,8% stanovništva ili toliko istog procenta država? Međunarodne institucije, pre sve. Znači, nemojmo praviti tu stalnu grešku i zamenjivati neoliberalni globalistički zapad koji čini manje od petine čovečanstva sa međunarodnom zajednicom i sa međunarodnim nivom. Eto, u toj petini, ali možemo da očekujemo. To nije međunarodna zajednica, to nije međunarodni nivo. Međunarodna zajednica je nivo Ujedinjenih nacija, gotovo 200 država. Prema tome, to o čemu mi govorimo... Možemo na bilo kom nivou, ili u jednoj petini, ili na nivou da očekujemo... Na tom nivou o kome se ovde kod nas u medijima pravi ta stalna greška na koju sam ja strašno ljut, da se zamenjuje, nije u pitanju pravo, nego u pitanju je faktičko stanje, činjenice, statistika. Jer su nam toliko tu mantru bacili u glavu, da mi stalno govorimo o međunarodnoj zajednici i o međunarodnom svetu. A to nije, to je deo. To je samo jedan moćni, bogati deo liberalnog zapada koji je nametnuo svoju vlast, koji je nametnuo svoju unipolarnost, koji je 30 godina celu planetu davi, truje, ubija, zavađa i sve ostalo. Ovo su metode njihovog terorizma, državnog terorizma. Prema tome ne treba očekivati nikakvu reakciju od njih. Nećete očekivati reakciju. Zašto? Pa zbog toga što oni stoji za toga. Pa mislite da ukrajinske obaveštene službe stoji za toga? Pa naravno da ne stoje. One su samo podizvršioci. Čak ni sami izvršioci, nego podizvršioci toga. A planeri su, naravno, na zapadu, u okviru tog korpusa neoliberalnog anglosaksonskog dela. Prema tome, tu ne treba očekivati. Reakciju treba očekivati u preostalom delu slobodnog sveta. Suverenističkom delu sveta. A to je većina planete. I tu će biti reakcija sigurno. Vidite, neoliberalni globalizam je nametnuo celom svetu terorizam kao jednu od metoda, zastrašio ceo svet terorizmom da bi se domogao i očuvao svoju dominaciju. A celom svetu nameću terorizam kao globalnu opasnost. To nije globalna opasnost, terorizam, to je programski terorizam, to je njihova metoda i način rada i način pokušaja u ovom trenutku da ostanu na toj tački dominacije svetom na koju su imali do skora. Prema tome, nemojmo to stalno stavljati u kontekst nečega čime treba da se iščuđujemo. To je njihov način rada. Dobro, oko terminologije smo to razjasnili, samo da vidimo gde očekujete reakciju konkretnu, u kojoj instituciji? Reakciju pre svega očekujem u pravoslavnom svetu. I pre svega očekujem i reakciju, ali nisam još čuo. Moguće da je umeđu vremenu došlo do reakcije svih pravoslavnih crkava. Očekujem reakciju
čitavog verujućeg sveta, jer vera je jedan od velikih protivnika tog istog neoliberalnog globalizma. Za njih ne postoji ni jedan drugi bog izuzev živog boga, to jest novca, to jest profita. Svi drugi bogovi moraju da se unište, sve druge religije su za njih štetne. Prema tome, opet se vraćam na onaj mali segment i primjer Crne Gore, gde su islamska religija prepoznala opasnost da to što se u Crnoj Gori događalo nije samo protiv pravoslavlja, nego protiv svih vera, pa i njih lično. Pa su se priključili onih mlitijama, što je bila jedna dodatna snaga i možda čak jedan, da kažem, faktor, jedna kap koja je pregledala tu čašu da te litije dovedu do svojih rezultata. To se upravo događa i sada. Vidite, da li je bilo moguće zamisliti da jedna Čečenija, takva Čečenija kakva jeste, ratuje na strani Rusije, oni ne ratuju za pravoslavlje. Oni ratuju za svoju veru, jer shvataju da sa druge strane imaju protivnika koji uništava sve vere. Ako uzmemo u obzir kako je Grozni izgledao pre, kako izgleda danas, onda smo mogli tako nešto i dočekati. To je fascinantno nešto, to je prosto nevjerojatno. Da, idemo, nastavljamo dalje, gledamo naredni prilog, pa i razgovor u studiju. Videli smo koliko je ovaj sukob otišao predaleko, tako protest supruge i majke u Kijevu. Gledamo sada ukrajinski vojnik o prisilnoj mobilizaciji i odnosu generalno prema vojnicima. Prijehali domoj, bez povijestki, zabrali. Za vizitu da uže tam vypisali, kad ga oformljali, zabirali povijestku, vypisali i zabrali. Мы направили в сторону Бахмута сюда, на 53-ю позицию. Сказали ее удержать. И поставили на сутки, послали, короче, на убой нас. Сказали на сутки, а за нас забыли. И начался штурм. И так я даже не можно было связаться с командованием. На позиції тільки були автомати Калашникова і гранати. І навіть не було чим такого, чим тяжкого, щоб стріляти. Я подавлений, іноді дезертирство, троє уйшло, убіжали, коли починався штурм. Я не успів, я теж убіжав. Попав у плен. Началася, орда начала бить, меня ранило, я уже не смог убежать, меня уже сдался в плен, мне надали медицинскую помощь первую, забрали меня, накормили, напоили, не били ничего, относятся нормально. Пацаны, лучше не идти туда, тікайте звідти. Хай це начальство саме йде там воює, за що вони там воюють, я не знаю. А ті, що хлопці не мобілізовані, краще не йдіть, увага, і матері не пускають вас туди. Бо там таке робиться, що краще вам не бачить і не чути. Čuli smo i ukrajinskog vojnika koji je govorio na koji način je mobilisan i poslat na front, ali i o samom odnosu prema vojnicima tokom sukoba. Takođe, u centru Kijeva protesti majke i supruge koji očigledno vide da je vreme za neke mirovne pregovore. Da, ja bih samo da ne preskočim ipak ovo oko Margarite i oko Ksenije. Prvo što tako je Margarita jedna od vodećih, kako bih rekao, patriota, rukovodstva Russia Today, jedna od najboljih medijskih kuća. A Ksenija Sobčak ima naravno tu neku, oni imaju tu porodičnu vezu, neću ulaziti u to, ali znam je lično, ona je pre nekoliko mjeseci pravila jednu emisiju ovde sa mnom, odnosno o Srbiji, i tu smo se sporečkali jer ona ne podržava kao operaciju i tako dalje. A moje mišljenje je da je, ako je ona bila na spisku za likvidaciju, da je to u stvari trebalo da bude predstavljeno da to radi u stvari režim, odnosno Putin. I da bi onda na zapadu rekli, pogledajte, jer i čak i prethodni slučaj, prvo njih je bilo jako malo, ali su to lagali, nije dvoje njih ubijeno novinare i to po privatnoj liniji
apsolutno ima veze sa državom. I to je trebalo da se dogodi, znači Margarita bi bila simbol patriota koji je ubijen kao što je Duginova ćerka, a ova bi trebala da bude ta sakralna žrtva koja bi trebala da se predstavi kao režim koji ubija, a to što režim ukrajinski ubija svaki dan, to se naravno ne zna i što je hiljade ljudi ubijeno. Što se tiče ovog momenta, protesti, pazite, vi vidite da ovi protesti, nigdje ne postoji muškarac. Znači, jedino su žene te koje ispred lavre, koje se bore za crkvu, jedino su žene te i majke, supruge, ko su već koje se bore za svoje sinove. Oni ne smeju da izađu. Znači, oni su svi pod strogom kontrolom službe bezbednosti. I ovo je čak čudno. Zašto ne smeju? Zato što se oni odmah hapse, privode i onda se njima nameće da su oni znači protagonisti ili da su oni u stvari da rade na službu bezbjednosti. Vi ne možete da shvatite da se na ulici, znači telefon, znači uđete u kafić na ulicu, a zaustave, pogledaju telefon, ako imate Telegram kanal, neki ruski, bilo kakvu prepisku. Pa moja supruga kad je bila tamo sve je morala da uništi, da čak nema kontakt sa mnom i tako dalje. Znači, toliki je strah. Ne smije da razgovara sa mnom po telefonu, zato što kroz zid može da se čuje. Isto što se tiče ovih, vidite, ovo je običan vojnik. Šta se sada dešava u Ukrajini? Po nekim neformalnim informacijama, ali kanalima koje imam, da je Zelenski navodno dao sada naredbu da se još 200.000 ljudi skupi. Znači, naravno, mesa u Ukrajini ima još mnogo. Nisu to vojnici, ali je to tragedija što je to taj obični narod koga je meni apsolutno žao. Jer vidite ovo, to nije vojnik. Meni je supruga neki dan se čula sa njenom školskom drugaricom, koja joj je rekla da je rođeni brat ubijen neki dan, da je bio u ukrajinskoj vojsku, on je bio mobilisan, obični traktorista bio u polju. I oni su ga mobilisali, ubacili ga u tenk. I tenk je pogođen tako da tamo ništa nije ostalo. On kaže, nema šta da se sahrani. Razumete? I sad šta je ono što ne mogu nikako da shvatim i mi svi? Da oni nikako da shvate da treba da krive svoj režim. Znači njega da Zelenski šalje, njega Zelenski ubija, odnosno kokainski. Pa se promijenilo nešto u tom smislu? Da li se nešto promijenilo u tom smislu? Nešto, da li su pa pazi, shvatili? Menja se samo toliko što ove jadne majke, sestre, supruge imaju tu neku smjelost da izađu i da kažu, pazite, znate zašto štrajkuju? Štrajkuju da bi se povećala površina teritorija grobalja. Zamislite dokle to ide. I ovo je slučaj gdje oni, šta je ovdje stvari poenta, zašto su žene izašle? Zato što njihove ratnike, muževe, neće da menja ukrajinska vlast. Ona menja svoje igrače, svoje ljude koji su bliski vlasti i tako dalje. A ovo je meso, pa neka se ono tamo žrtvoje i eto. Tako da pomalo izlaze, ali kažem, apsolutno kontroliše služba bezbjednosti. Jednostavno, niko ne sme da pisne što se toga tiče. Nijedan telefon, onaj što oni kažu, zovite ministarstvo odbrane, saznajte za ovo, za ono. Evo, meni se neki javljaju, pitaju. Oni zovu Rusiju sada da bi saznali šta je sa njihovima, da li su uhapšeni, da li su živi. Više dobiju informacije iz Rusije nego što dobiju iz Kijeva. Ja, stavno nastavit ćemo, dragi, ne gledamo inače kako su mediji preneli grupa boraca iz Wagnera stigla u Belorusiju. Da se podsjetimo prvo kako je Lavrov govorio o angažovanju Wagner boraca, pa nastavno. Što kasajeca ЧВК «Вагнер», которые тоже там работали, работали еще в нескольких и африканских странах, эта договоренность заключена напрямую между соответствующими правительствами и ЧВК «Вагнер». И снимки «Вагнер-инструктора» в Беларуси, которые приносят свои борьбы на Украине. На полигоне под Осиповичами сегодня развернуто несколько учебных мест. Наибольший интерес представляет тактическая стрельба и перемещение на поле боя. В роли обучаемых военнообязаны из подразделений территориальной обороны. Главная особенность занятий – инструкторы. Ими выступают бойцы из ЧВК «Вагнер», которые передают белорусам свой боевой опыт. Я целю с двумя глазами, одним глазом, как привык. Практика применения территориальных войск самая широкая, от усиления охраны участков государственной границы до защиты важных объектов в регионе. Заводы, предприятия, электростанции, водоканалы. Инструкторы из ЧВК рассказывают нюансы действий в различных условиях складывающейся обстановки. Это очень интересно слушать. Конечно, они побывали в боевых действиях, и это, несомненно, очень полезный опыт для нашей белорусской армии, так как мы в военных действиях с окончания афганской войны не участвовали. Квалификации и подготовки вагнеровцев точно сомневаться не приходится. Занятия построены только на личном опыте и разборе реальных боевых ситуаций. Люди очень образованные, знают свое дело, знают толк в этом деле, могут многому нас научить.
Это очень полезный инструмент. Этим эшелоном помощь будут оказывать мне. То есть моим, мне же и будут оказывать помощь. Поэтому собирать его нужно соответствующе. Очень много нюансов тонких. Сразу видно, что люди боевые, там участвовали в действиях. Все-таки необходимо такие мероприятия проводить. И чем чаще, тем лучше. А мы замотивированы, это однозначно. Вот, и готовы защищать Родину. Большинство военнообязанных родом из Солигорского района, где прошла первая часть их сборов. Для завершения боевого слаживания территориалы прибыли в район Осиповичей. Разместились в специально оборудованном заблаговременно лагере. Живут в комфортных палатках. Горячее и вкусное питание организовано по расписанию. Да и от полигона до пункта постоянной дислокации буквально рукой подать. Такой лагерь подготовки территориальных войск, расположенный вблизи полигона, является наиболее рациональным вариантом. Он позволяет в полном объеме и с высоким качеством проводить занятия и организовывать необходимые условия для обеспечения жизнедеятельности военнообязанных. Это новый способ подготовки территориальных войск. В последующем руководством вооруженных сил будет принято решение о целесообразности его использования. Гранаты, осколки накидаем. Защитить свой край, родных и близких – обязанность каждого гражданина. За несколько недель в строю участники сборов по территориальной обороне укрепились в мысли о необходимости подобных учений. Опыт, который военнообязанные получили от представителей ЧВК «Вагнер», станет основательным вкладом в обеспечение военной безопасности страны. Командир принял решение, сначала проводит разведку с использованием квадрокоптера, увидите. Videli smo tako i Wagner instruktore u Belorusiji i vežbe komandira. Inače, i ukrajinska granična služba je potvrdila da su pripadnici grupe Wagner stigli u Belorusiju. Oko 60 vozila prešla granicu. Spominje se, ali tako, da će na mesto Prigožina doći Andrej Trošev sa nadimkom Sedi. Sada su to neke od mogućnosti. Generalno, kada pričamo o borcima Wagner, oni su sad deo i u Belorusiji. Kakve informacije imate? Pa jeste, to je ono kada se onaj metež dešavao, ja sam tada govorio, mada su mnogi govorili drugačije, da će Wagner biti korišten, jer to je Lukašenko javno rekao da treba da se iskoristi njihovo znanje i tako dalje. Druga stvar, Trošev ili Toršev, to je čovjek koji ima, čini mi se, dva ordina. To je čovjek koji je komandovao, odnosno ratovao u Čečeni, pokazao svoja znanja. To je čovjek koji je u Siriji ratovao. Znači, a to opet potvrđuje ono što sam ja govorio, da nije u pitanju samo Prigožin, nego su tu komandiri, jer nije Putin džabe primio 35 ljudi. Dakle, to su komandiri, to su specijalci koji, Prigožin je, kažem, bio više tu predsekretar, faktički. I to su ljudi koji trebaju toj državi i njih je država faktički stvorila. I to što su se oni pojavili u Belorusiji, apsolutno nije slučajno, jer ja vidim da Ukrajinci izuzetno prate tu situaciju, ne pokazuju da se plaše, kao ne postoji tu za sada neka velika opasnost, ali pritom drže 20.000 vojnika na granici prema Belorusiji i tako dalje. Hoću da kažem da su ti ljudi koji su vodili, to su ljudi koji su ratovali na terenu, to su ljudi koji imaju ogromno iskustvo i naravno da je Lukašenko rekao da to mora da bude iskorišteno. Isto tako će u Rusiji oni da budu iskorišteni. Druga je stvar što neki neće da prihvate da potpisuju ugovore i tako dalje, ali svakako taj čovjek, ako on bude vodio, znači, tu organizaciju, on je i do sada faktički vodio, samo što je on na terenu komandovao Wagnerom, mislim da država može da ima samo korist. Druga je stvar što država mora da stavi tu pravne okvire, to je sad nešto drugo, ali definitivno tu žrtvu koju su oni podnijeli i ta znanja koje oni imaju, danas ne može da se pohvali ni jedna armija u svetu. Što će se promeniti nakon, da kažemo, promjena ili reorganizacije Wagnera? Ja mislim da nije slučajno što Rusija će sačuvati Wagner. Kako će on, u što će se pravno to udenuti, kako će biti oblikovano, tamo ne postoji zakon, Rusija nema zakon o privatnim vojnim kompanijama,
I utoliko je Putin rekao da pravno Wagner ne postoji, ali faktički postoji. I mislim da je Rusija shvatila da bi u ratu koji tek sledi, koji može imati razne krakove daljeg razvijanja, odreći se, uništiti takvu jednu elitnu jedinicu bilo apsolutno u najmanju ruku autogol. U najmanju ruku i na radost svih neprijatelja njihovih i u Varšavi, i u Kijevu, i u Vašingtonu. Ja mislim da će najverovatnije to tako nekako, kao što je gospodin Stanojević i rekao, da ide, verovatno će sedi, i Putin ga je čak pominjao u svom poslednjem nastupu, da je nudio da pod njegovom komandom dalje nastave, i to je verovatno nije se odnosilo na Belorusiju, bar posudeći po svemu. Tu je i drugi čovek, koji se zove Dmitrij Utkin, njegovo pozivno ime je bilo Wagner. I odatle je nastao naziv cele te privatne vojske, a inače, usput, ta vojska je igrala važniju ulogu u borbama u Siriji nego regularna ruska armija, da se samo zna. Oni su uzeli grad koji se zove Svetlodarsk, uzeli su Soledar i uzeli su Bahmut. To su najutvrđeniji rejoni bili. Po pravilima za delovanje američkih privatnih kompanija u borbama se ne može tako direktno učestvovati. Ali ovo i nije klasična privatna vojna kompanija. Ona je formalno privatna, ali je potpuno uklopljena u ruske oružane snage i to će tako verovatno i ostati. I ovo što smo videli iz Belorusije kadrovi, to je verovatno manje bitan deo onoga zbog čega su oni tamo. Koliko će ostati to, ne znamo, sudeći po šatorima dok je lepo vreme, ali ja mislim da oni tamo ostaju za duže iz dva razloga. Prvo, tri bolje rečeno. Na samitu NATO u Viljnusu doneta je odluka da se 300.000 NATO vojnika drži u povišenoj pripravnosti na istoku Evrope, uz granice sa Rusijom. To za pravi veliki rat NATO sa Rusijom, čak, mislim, ono, prvo idu na 100.000, ali ni 300.000 nije dovoljno. Znači, to bi verovatno bile jedinice koje bi imale zadatak, ako prethodno izazovu neku destabilizaciju unutar Rusije, da onda kao invaziona snage upadnu u Rusiju i da pomognu svojima koji bi pokušali da se domognu vlasti. Međutim, mislim da to u Rusiji jako dobro shvataju i da se Wagner, pored ostaloga, našao u Belorusiji da bi pojačao zajedničku odbranu mogućih upada, napada sa strane Poljske. Ne samo Poljske armije, jer oni sada realno prave dve stvari. NATO kao NATO u celini neće, to se videlo sad po Viljnusu, neće ući u Ukrajinu, ali su pomenute dve zemlje, Poljska i Rumunija, koje mogu, ne slučajno, koje mogu da odigraju određenu ulogu, s tim što bi se Poljacima pridodala Litvanija i oni bi mogli da sa svojim trupama tamo umarširaju. Rusija ima sve razloge da uzme pod svoju kontrolu najveći deo, lavovski deo današnje teritorije Ukrajine. Da li će to biti jedan deo te teritorije ući u sastav Ruske federacije, vrlo je moguće da hoće. Danas je Scott Ritter, analizirajući zadnje Putinove izjave, rekao da Rusija garantovano ide na preuzimanje Harkova, Dnjepropetrovska i Odese, a to onda samim tim znači i ovih gradova za koje se sad ratuje i za koje će se ratovati, Slavjanska, Kramatorska, Zaporožja, Nikolajeva i tako dalje, Hersona na kraju krajeva, to će verovatno ući u sastav Rusije. Ono ostalo, ne znam sudbinu Kijeva, mogu bi ja pretpostaviti da će i Kijev kao majka ruskih gradova, mada on u suštini nije majka ruskih gradova, da će i Kijev ući u sastav Rusije, a nešto tamo što ostane možda od nekoliko oblasti, Ukrajini, to će biti jedna teritorija koja će biti pod ruskim uticajem i verovatno će se priključiti saveznoj državi Rusije i Belorusije, koje onda opet prave zajedno sa nekim drugim zemljama, prave ovu
Евразийский экономический совет и русскую мегазону экономско-геополитическую. Tako da videćemo, tu su u principu dalje sad u nastavku velike i značajne promjene, a Wagner će verovatno delovati sa teritorije Belorusije kad dođe podesni moment za to prema Kijevu, prema Černigovu i može biti prema zapadnim oblastima Ukrajine. Tako da kako će to da izgleda, Poljaci dižu svoju, već praktično digli svoju armiju na 300.000, vojnika, to nije malo naravno, i prigranične oblasti uz Belorusiju, one su uz Ukrajinu, one su već u posebnom režimu funkcionisanja. Tamo praktično niko bez odobrenja ne može da se približi granici sa Ukrajinom na 50, bliže od 50 kilometara, gde se tamo prave fortifikacije, prave se tajna skladišta, prave se obaveštajni centri i tako dalje. Tako da je... Situacija je u menjanju, međutim to zna i ruska strana jako dobro i ja pretpostavljam da će u narednih nekoliko nedelja doći do promjena u načinu vođenja operacija u Ukrajini i da će ovo što smo gledali do sada, Rusi će preći verovatno iz sadašnje aktivne odbrane, izići će na operativni prostor gde tačno. Vidjet ćemo da li je Scott Ritter u pravu ili će izgledati to malo drugačije, ali će rat u svakom slučaju početi drugog tipa, na drugom nivou i sa drugim angažovanjem ukupno snaga. Jasno, moramo da pogledamo i narodni prilog. Može. Zelenski o paketima vojne pomoći tokom NATO samita. Позитивні, дуже позитивні новини щодо нових пакетів оборонної підтримки від наших партнерів. І на полях саміту ми вже почали ці зустрічі, маємо такі домовленості. Я за це дякую кожному з лідерів, які ці пакети нам запропонували. Третє, ми обговорили наші очікування від саміту НАТО. І тут важливий результат – це визнання, що Україна не потребує плану дій щодо членства на шляху. На цьому шляху. І я дякую також ще раз тобі, Єнсе, за ці важливі кроки. A dan je upravo slanje oružja u Ukrajini tema broj 1 u Sjedinjenim državama. Predsjednički kandidat Pence u razgovoru sa Takerom Carlsonom i o tome. Signaled incredible weakness, especially after that disastrous withdrawal from Afghanistan. And all along the way, the Biden administration has been slow in providing military support. Make no mistake about this. We promised them 33 Abrams tanks in January. I heard again 2 weeks ago in Ukraine, they still don't have them. We've been telling them we'll train their F-16 pilots, but now they're saying maybe January we'll let somebody transfer some jets. I'm sorry, Mr. Vice President, I know you're running for president. You are distressed that the Ukrainians don't have enough American tanks. Every city in the United States has become much worse over the past 3 years. Yeah. Drive around. There's not one city that's gotten better in the United States. Right. And it's visible. Our economy has degraded. The suicide rate has jumped. Public filth and disorder and crime have exponentially increased. And yet... Your concern is that the Ukrainians, a country most people can't find on a map, who've received tens of billions of U.S. tax dollars, don't have enough tanks. I think it's a fair question to ask, like, where's the concern for the United States in that? Well, it's not my concern. Tucker, I've heard that routine from you before, but that's not my concern. I'm running for president of the United States because I think this country's in a lot of trouble. I think Joe Biden has weakened America at home and abroad. And as president of the United States, we're going to restore law and order in our cities. We're going to secure our border. We're going to get this economy moving again. And we're going to make sure that we have men and women on our courts at every level that will stand for the right to life and defend all the God-given liberties enshrined in our Constitution. Anybody that says that we can't be the leader of the free world and solve our problems at home has a pretty small view of the greatest nation on earth. We can do both. And as President of the United States, we will secure our border, we will support our military, we will revive our economy and stand by our values, and we will also lead the world for freedom.
Da, ovdje sad imamo jedno pitanje, koliko to slanje oružja Zapada, kada kažem Zapad, mislim na saveznike Ukrajine, da preciziramo, utiče na samu specijalnu operaciju u Ukrajini, čak i njihovi analitičari ne očekuju velike pomake, ali to uvijek dovede do eskalacije, a koliko utiče na unutrašnje odnose, je li tako, evo, konkretno u Sjedinjenim Državama? Izvinjavam se zbog ovoga što sam se nasmijao, ali morao sam zbog ovih zadnjih reči koje je gospodin Mike Pence izgovorio. Očigledno da se radi o jednom eksponentu neoliberalnog globalizma, iako potiče iz republikanske stranke, što je sada malo kontradiktorno, ali isto tako vidimo da ta linija oštre podele nije u Americi izvedena, jer imamo i mlađe Kennedy, Roberta Kennedy juniora, koji takođe, iako je i potiče iz demokratske stranke namerava da postane predsjednički kandidat ispred demokratske stranke, što bi za sobom povlačilo upravo ovu ideološku liniju neoliberalnog globalizma, ima mnogo jači suverenizam nego što ima Mark Pence. Vidite, ova njegova rečenica u kojoj je rekao najveća zemlja sveta. Pazite, on je toliko neobavešten. Dakle, njemu još depeša nije stigla da Amerika više nije najjača zemlja sveta. Da nije jedina i vodeća supersila sveta. A kamoli o tome da ona teritorijalno naravno nije najveća. Vidite, zato sam se nasmijao, izvinjavam se. Da se vratimo na vaše pitanje. Što se tiče oružja koje Amerikanci isporučuju Ukrajini, to je jedan od razloga početka rata. Opet da se vratimo, neoliberalni globalizam hrani svoje proizvođače oružja i slave svoga boga, profit. Dakle, i rat je počeo zbog toga. Jedan od glavnih razloga je upravo trošenje naoružanja. Vidite, kad pogledate čitavu konfiguraciju Evrope i okolnih zemalja, koliko je naoružanja, sve ono što je bilo zaostalo iz sovjetskog vremena je ubačeno i potrošeno. Dakle, sad imate deficit naoružanja u čitavoj Evropskoj uniji. Da govorimo o zemljama NATO-a. Na taj način je NATO naterao evropske zemlje da sada naprave deficit naoružanja koje će morati da nadoknade. Kako? Kupovinom tog naoružanja upravo od NATO-ih proizvođača. Prema tome, isporuke naoružanja Ukrajini su samo u svrhu produžavanja rata. Ima jedan deo američke administracije i njihov vojnog vrha u NATO-u koji smatra da će na taj način iscrpljivati Rusiju, verovatno da ima nekih elemenata u kojima se Rusija iscrpljuje, prvenstveno u tom, da kažem, ljudskom elementu gubitaka koji se dešavaju na ratištu. Ali u ostalim elementima ruska vojska postaje jača, jer nema vojske koja se može obučiti u miru da u ratu postupa na način na koji to postupa vojska koja je imala ratno iskustvo. Vidite sada u Belorusiji kako Wagnerovci obučavaju beloruske vojnike i njihovu teritorijalnu odbranu. Iskustvo rata se ne može ni sa čim zameniti, nažalost. Daj Bože da ga niko nema i da nema rata, ali upravo taj neoliberalni američki globalizam, njihova ideologija ide ka tome da se prave sukobi, jer u sukobima oni rastu. U miru oni gube. Vidite, Pence govori potpuno kontradiktorno. To samo govori da je šizofrenija u njegovoj ideološkoj matrici ili tom nekakvom njegovom kandidacionom ili predkandidacionom programu, da bome, programu ili obraćanju. Kaže, mi ćemo se potruditi da ojačamo Ameriku, ali ćemo onda sprovoditi... To je potpuno suprotno. Pazite, Sjedinjene Američke Države moraju da se koncentrišu na rekoncentraciju moći koju su rasuli po čitavom svetu. Dakle, zainvestirali su se toliko da oni to ne mogu da izdrže. Ni u kom pogledu. Zašto? Zato što se pojavljuju nove sile. Pojavila se Ruska federacija pre svega, izuzetna vojna sila, Kina kao ekonomska sila, Indija raste, Brazil raste, organizacije kao što je BRICS i tako dalje. A sad znam da je u toku, je li tako, počela već predizborna kampanja uveliko u Americi. Pitanje je da li je to... ali tako, govor za stanovništvo Sjedinjenih Država, koje je verovatno pod velikim uticajem propagande i ima možda takvu svest generalno o moći Sjedinjenih Država u ovom trenutku. Treba uzeti to u obzir. U nekom delu da, ali ipak mislim da američki glasač nije toliko glup da ove dve stvari ne može da razlikuje. Da on trenutku shvati... Da, ne glup, nego zbog propagande u smislu koja postoji. Propaganda je jedno, propaganda je svuda, propaganda je kod nas, propaganda je u Rusiji. Nema nigde, nema propagande. Propaganda je jedan od elemenata u ovakvim smutnim vremenima, pogotovo u ratnim vremenima.
Jasno. Nastavićemo razgovor, gledamo jesu li sada očekivanja Zelenskog izneverena, možda zato što nisu bila i realna, pa da pogledamo u narednom prilogu. Я думаю, что есть нереалистичные ожидания со стороны Зеленского и со стороны американского населения, которое погружено в пропагандистские СМИ. А основные СМИ абсолютно пропагандистские, поэтому мы ожидали совсем другого. Поэтому, когда остальные из нас, которые на самом деле потребляют нормальные СМИ и независимые СМИ, поняли, и как вы верно указали, что буквально ничего другого, кроме этого, не могло произойти. Нет никакой возможности, чтобы Украине предложили членство в НАТО. Но я думаю, что весь саммит был абсолютной катастрофой для Зеленского, потому что у него были нереалистичные ожидания. И из-за его твита, в котором он думал, что сможет занять лучшую позицию для переговоров, опубликовав его, сам твит был довольно неуважительным и саркастичным, он назвал НАТО жалким или ответ НАТО жалким, и я думаю, что единственное, что вы не можете делать, это оскорблять людей, которые очень важны в НАТО. И его план пошел не так. Я думаю, что на что Зеленский надеялся, это на какое-то конкретное приглашение с расплывчатыми деталями. Так что он очень хорошо понимал, что никто не собирался принимать Украину в НАТО на саммите в Вильнюсе. Но он хотел получить какое-то конкретное приглашение, которое он мог бы забрать домой, и это выглядело бы как, что у меня есть приглашение, мы собираемся присоединиться, и детали потом уладятся. Он этого не получил. Вместо этого он получил Бухарест 2008, просто переформулированный снова. И Йенс Столтенберг, сам генеральный секретарь, подчеркнул очень-очень ясно, и при этом очень-очень расплывчато, что когда члены будут готовы и критерии будут выполнены, не говоря, каковы критерии, Украина станет членом, потому что ее будущее в НАТО и так далее. Поэтому они ушли с тем, что было сказано еще в 2008 году. Они ожидали чего-то совсем другого. Это во-первых. Я думаю, что второй фактор заключается в том, что из-за хамского поведения Зеленского его избегали, и мы видели много фотографий, не было похоже, что люди сбегались к нему для селфи, как они делали в прошлом. Так что, по крайней мере, у меня есть ощущение, что Зеленский вышел из моды, и его уже не встречают, как раньше. Šta nam je NATO summit u Vilniusu pokazao, ali takođe i o Zelenskom, njegovom ponašanju tokom ovog summita, Scott Ritter. Zelensky's post-summit blues. The NATO summit in Vilnius, Lithuania, that was supposed to be an event that showed NATO unity, an event that showed NATO's determination in the face of Russia's brutal war of aggression in Ukraine. And one of the best ways that this was going to be demonstrated was NATO's resolve to support Ukraine and its leader with whatever was necessary to ensure Ukrainian victory. Now, a key element of what Zelensky wants is membership in NATO. Now, everybody knows that this is unrealistic because as long as Ukraine's in conflict with Russia, if it became a member of NATO, Article 5 would kick in and that would mean a war between Russia and NATO, nuclear conflict, not a good idea. But what Zelensky wanted was a fast track, assurances that once this war ended, or if this war was frozen with a ceasefire, that NATO would immediately allow Ukraine to become a member and thereby solidify whatever gains Ukraine had been able to get on the battlefield. The bad news for Zelensky is the much-touted counteroffensive that began on June 8th has sputtered. Ukraine's army has not achieved any meaningful goals. They haven't even reached the first line of Russian defense, let alone breach it. And in the meantime, more than 20,000 Ukrainian soldiers have died. Hundreds of tanks, hundreds of armored fighting vehicles have been destroyed. The fact is Ukraine can't launch a successful counterattack. There will be no freezing of the conflict. Russia, counter to what President Joe Biden has said, is winning this war. And Zelensky is left on the outside looking in. NATO has made it clear that there will be no fast track for Ukrainian membership, that Ukraine must meet all of the requirements, the prerequisites for NATO membership before an invitation can be extended. And this goes beyond simply terminating the conflict with Russia. This means making fundamental changes to the way that Ukraine is governed, that the Zelensky government has been loath to do, given its history of corruption and its embrace of radical neo-Nazi ideology linked to Stepan Bandera. Da, koliko su očekivanja Ukrajine bila
realna ukoliko je to podrazumevalo tako članstvo u NATO alijansi. Inače, da prokomentarišemo da je Boris Johnson tako rekao da Ukrajina treba po hitnom postupku i bez ikakvih uslova da se primi u NATO. Medvedev je, evo, pa da pročitamo, odgovorio. On je pozvao da se Johnson pošalje u psihijatrijsku bolnicu nakon njegovih reči u Ukrajini i u NATO. Pa Medvedev ima ponekad i genijalne ideje i apsolutno ispravne ideje i mislim da je u ovom slučaju bio apsolutno u pravu. Samo ne bi se to ticala samo ovog engleskog, nego i svih ovih evropskih političara takozvanih. Znači, očekivanje, naravno svi su govorili kao, eto, Ukrajina će dobiti nekakve garancije. Prvo, ne bih hteo da budem, ipak ja mnogo dobro poznajem i Ukrajinu i Zelenskog i kompletnu tu priču, ne bih ja još rekao da je to baš sve završena priča, da će tu nešto NATO da okrene leđa, Zapad i tako dalje. Mnogo je tu uloženo da bi se tek tako oni odvojili od njega, ali ono što se vidi sada da po nekim informacijama koje ja imam, očigledno da su Amerikanci dali određeni rok Zelenskog, ne samo što se tiče kontraofanzive, nego mislim da je po tim nekim informacijama koje imam dat rok negde, čini mi se do oktobra meseca ili tako negde, da će to biti krajnji rok posle kog će očigledno Amerikanci sami započeti pregovore. Mislim, postoji informacija da već neki pregovori taj nidu. A koje su inače očekivanja? Krajnji rok za šta? Za povratak? Mislim, malo se priča generalno uopšte o očekivanjima koje Ukrajina treba da ispuni. Pa oni su, Budanov je rekao da će do septembra meseca biti oslobođeni Krim. A neki drugi su govorili još u martu da će da povrate i da će do kraja ove godine da se raspadne kompletna Rusija. Dakle, u tom slučaju da čujemo onda ovo posle oktobra, šta bi bilo? Pa pazite, šta je to ono što je rekao Đura? Dakle, oni će oni imaju snagu, ja po mojim informacijama imaju snagu za još jedan napad koji može da se dogodi upravo preko Hersona. Da li će to biti ili neće, ne znam, ali očigledno da se sprema nešto. To bi trebalo da bude nešto što bi bio kraj. Ali ono što je rekao Đura i što ja isto tvrdim i ono što je u stvari Putin potvrdio sve djelovanje, on je rekao, svaki put kada su oni krenuli u napad, u kontranapad, oni su tu teritoriju širili. Dakle, mislim da posle ovoga, ukoliko Ukrajina ne bude kapitulirala, da će Rusija ići na osvajanje ovih gradova, odnosno zauzimanje tih gradova i povezivanja sa Pridnjestrovim i blokiranja kompletnog Crnog mora i time bi ta priča bila završena. Onaj ostatak Ukrajine koji bi bio, on će morati da potpiše ili, znači, ono što Rusi zahtevaju, a to je vojna neutralnost, ograničen broj vojske. Hoću da kažem, to bi bila faktički kapitulacija. Da li bi se to završilo u Kijevu ili negde u Galiciji, tamo zapadnoj Ukrajini, uopšte više nije bitno. Jer pristupanje Ukrajini u NATO je apsurd apsolutno sam po sebi. Videli smo da se međunarodna pravila menjaju, da to više nema nikakve veze. Što kaže kolega, on kaže da ne postoji više nikakvo međunarodno pravilo, nema smisla da se pozivamo na njega. Tako i u ovom slučaju. Međutim, to što kaže Petronijević, on je apsolutno u pravu jer nemate više osnova da se pozovete na bilo šta. Ali što se tiče Ukrajine, koji bi to deo bio primljen Ukrajini? Kijev ili šta? Ili Lavov ili šta? Znači, ne postoji teritorija koja bi mogla da bude primljena. A šta će biti za 6 meseci? To je veliko pitanje, da li će uopšte šta ostati. I kažem, čak i ono što ostane, to će biti apsolutno pod kontrolom, znači, Ruske federacije. I ne verujem da će Zapad i da će Amerika ići na taj nuklearni sukob, jer prosto oni ovu situaciju kontrolišu i oni rade sve da bi ovo bio kontrolisani sukob, znači u meri onoga koliko oni mogu da ga isprate. A sad, to što oni kažu, da oni su videli, ste isporučili već kasetne bombe. Znači, šta oni time? Oni time hoće da ubiju, znači, ljude svoje, a Rusi imaju ti kasetni bombi mnogo više. I Putin je također rekao da će biti, naravno, uzvraćena istom mjerom. Dakle, samo će veći broj žrtava da bude i rezultat će biti za Ukrajinu katastrofa. A plus demografski, moram to da kažem, jer pazite, 70% oni koji su otišli iz Ukrajine su žene. Mlade žene koje mogu da rađaju. Ovo što je izginulo, to je elita, ne intelektualna, nego elita ukrajinskog naroda, nacije koja je izginula, koju je on spržio, taj isti Zelenski i ta kompletna vlast. I kako će ta država sutra da opstane, kako će da se razvija, ko će da rađa, ko će da pravi tu decu i tako dalje. Znači, oni su tek ušli u dubok problem da ta država i da opstane, da se ništa dalje ne bude širilo, ona će nestati kao takva, jer jednostavno nema više načina da se ona razvija. Spomenuli ste kasetnu municiju. Solovljev poručio da je i nakon slanja kasetne municije, nakon samita NATO u Vilniusu, potvrđeno je da je cilj
a tako još jednom je to rekao, uništenje Rusije. To što proizašlo u Vilniusu, to очень i очень znakovo. Это план уничтожения нашей страны. Поэтому надо понять, у нас в Европе нет друзей. Ну, по крайней мере, среди стран НАТО. Нет и не будет. И хватит жалеть Берлин, Париж. Они жалеют Донецк или Луганск? Я видел, что происходило, когда Донецк обстреливали из французских самоходных орудий. Польские крабы. Я видел, что происходит, когда прилетают «Хаммерсы» и «Шторм Шэдоу». Вот пусть немецкий налогоплательщик, французский налогоплательщик, британский, американский оплакивают свои города. Пусть они подумают о судьбе своих мирных жителей, когда кассетные боеприпасы выкашивают мирных. Вчера у меня в эфире Денис Пушилин рассказывал Соловьев. Что было, когда точку украинская с кассетным боеприпасом взорвалась. 38 человек. Тяжелейшее ранение. Поэтому все, ребята, шутки кончились. Собирайте 300-тысячную армию быстрого реагирования на наших границах. Давайте уже, наконец, перенаправим наши ракеты в центр принятия решения этой долбанной нацистской Европы. Не дождутся они слез наших матерей. Пусть их матери рыдают, если они выбрали этот путь. По-другому не будет. A evo, pogledat ćemo narednu prilogu i posljedicama koje ostavlja takva upotreba kasetne municije. Navodi se i primjer iz Kambođe, mada ima dosta primjera, pričat ćemo o tome. Of course, cluster munitions can't make anybody safer. Here in Cambodia, they are finding unexploded cluster munitions that were delivered by the US 50 years ago, and they're still causing damage to young children and farmers in fields all across the east of Cambodia. So obviously this is a dangerous step. What the US is really doing here is they're using old stockpiles of weapons and munitions because of course there's a shortage of supplies of munitions. And so they're saying, okay, well here are our stockpiles, this is what we can use. And so they're doing that, even though it goes against their own policies. A year ago, they were saying that cluster munitions were illegal and war crimes. And a year, 12 months later, here they are saying, no, it's all fine. So this is a serious escalation, another serious escalation, and it's not going to benefit anyone. Even though the Ukrainians have given guarantees, they say, to the Americans that these munitions will not be used in Russian territory, and that the Ukrainians will work with the United States to get rid of any problems or any unexploded ordnance later. Well, I just think that's silly, of course. No, this is another escalation and a serious escalation and roundly condemned around the world. Da, iako su nam poznate vrlo dobro posljedice korištenja kasetne municije, kasetnih bombi, ne odustaje se od toga pod izgovorom, ali tako čuli smo da je to samo neki prelazni period kojeg će se koristiti. Isporuke te vrste naoružanja, upravo sam hteo da se nadovežem na gospodina Stanovića u tom delu, govori o depopulizaciji Ukrajine i čitavog tog prostora. To je jedan od ciljeva dolaska do one takozvane dve zlatne ili jedne zlatne milijarde i tako dalje. Dakle, smanjenje čovečanstva kroz pandemije, ratove, glad, bolesti i tako dalje. Dakle, to je sve kroz taj program se to može posmatrati, kroz tu vizuru. Što se tiče samih kasetnih bombi, to su zabranjena borbena sredstva. To je teško narušavanje ratnog i humanitarnog prava. Dakle, od kasetnih bombi uglavnom stradaju civili. Da podsjetimo gledalce, kasetne bombe, to su kontejneri koji u sebi imaju te američke proizvodnje 240 potpuno samostalnih eksplozivnih naprava, od kojih neke eksplodiraju u trenutku pada. Evo videli smo malo čas ovo dejstvo kako izgleda kada se na bojnom polju prosipaju. Neke od njih eksplodiraju na visini od nekoliko metara nad zemljom, neke od desetak metara nad zemljom, neke dodirom tla, a veći deo njih ima posebne vrste upaljača koji se aktiviraju ili na potres u kasnijem periodu, ili na toplotu, na dodir i tako dalje. To predstavlja strahovitu opasnost.
Mi smo se ovde suočili više navrata 99. godine, setimo se samo pijace u Nišu. U Nišu, tako. Kada je 19 ljudi stradalo i posle još dvoje po baštama i raznim mestima gde su se te bombe sakrile, odnosno u travi, gde nisu mogle da pronađe. Setimo se Koponika. Koponik je jedva deminiran i do još ne do kraja. Ja tvrdim da sad na Koponiku ima još nekih mesta gde još ima kasetnih bombi prikrivenih. Razne metode se deminiranja. Ja sam lično bio u jednom periodu gore kad su demineri radili. Lično sam video dejstvo tih kasetnih bombi na Belom polju. To je jedan deo blizu Peći. Ja sam se u tom trenutku 99. nalazio dole. To je strahovito opasno borbeno sredstvo koje se pre svega upotrebljava protiv civila. Živu silu teško uništiti sa tim, jer živa sila se nalazi ili u oklopnim vozilima, ili u pokretu u ovim transporterima i tako dalje i tako dalje. Prema tome, to nije namenjeno uništenju žive borbene sile, nego civilima, pre svega stradanje civila. Ono što se navodi takođe jeste da je verovatno Zelenski jedini predsednik koji je pristao da se kasetna municija koristi na teritoriji njegove zemlje. Ukrajina, inače Sjedinjene Države i Rusija nemaju tu zabranu tako korišćenja kasetne municije, ali ne znam evo da li postoji još neki primjer u svetu gde je, nažalost, u tom smislu jedan predsednik pristao da se na njegovoj teritoriji koristi ta vrsta. Pazite, nemojte predsednikom nazivati Zelenskog. Držimo se zvaničnih, da. Mislim, šta je Zelenski? Zelenski Aska iz one čuvene pripovetke Ive Andrić, on dok igra, on je živ. Kraj. Znači, on odlučuje o tome kao što Kurti odlučuje o Kosovu ili tako dalje, tako dalje, takvih primjera koliko god ima. Dakle, oni su na daljinski, oni su lutke na daljinski. Oni su u igri samo onoliko koliko im se to naredi. Ali je neverovatna stvar da se takva vrsta dehumanizacije unosi u ovaj ratni sukob. I da onog momenta, šta sam još hteo, propustio sam malo čas da kažem, onog momenta kad Sjedinjene Američke Države, kad NATO pomene da će možda razmisliti da li će određenu vrstu naoružanja izručiti Ukrajini. Budite sigurni, ono se već nalazi u Ukrajini. To je praksa pokazala, apsolutno. To je 100%. Znači, ove kasetne bombe, pa one su prije još pre par meseci već u Ukrajini. Oni ih upotrebljavaju posle nedelju dana. Pa kako? Već nedelju dana su ih iz Vašingtona transportovali tamo. Veoma bitna tema jeste i tema ekonomije. Azije postaje centar ekonomije, to je poručeno sa Azijske parlamentarne skupštine. Pa da pogledam. Asia at the center of the economic global order. This is what the APA Standing Committee on Budget and Planning Summit represents this year. The purpose of this summit is to create positive changes among member countries. Today, the ancient continent of Asia, with its historical, cultural, and economic components, is at the center of global geopolitical developments. What we are witnessing today, in the context of rotation of power in the world, can put Asia at the center of the global economy. This is one of the most important challenges to the Western-oriented international system. Taking great steps to spread peace in Asian countries is another key purpose of the summit, which highlights the importance of respecting various religions and beliefs. Convergence among different religions of the world is one of the important factors for the survival of humanity and for strengthening peace, security, and tolerance. Representatives of countries' parliaments play an important role in institutionalizing Asian parliamentary diplomacy and allowing the countries of this continent to deal with challenges. Attending Asian meetings can help enhance Russia's relations with other countries. We support the economic strategies that Iran has introduced, and we are ready to cooperate with them. Such assemblies and gatherings can pave the way for further cooperation between the Asian countries. The Islamic Republic of Iran has played a significant role in the field of diplomacy, including multilateral diplomacy. Asian Parliamentary Assembly is an important example in this regard. Da, a kako sada, s druge strane, rešenje za američku ekonomiju vidi predsjednički kandidat Ron DeSantis? Evo da pogledamo. So how concerned are you
that in the wake of whatever the next economic disruption that we're going to face is, and everyone kind of feels like maybe there's something coming, that will wind up with digital currency issued by the central bank? Well, if I am the president on day one, we will nix central bank digital currency. Done, dead, not happening in this country, in the state of Florida, because the Fed has been talking about this. Oh, yeah. And what the Fed said was, well, you know, we wouldn't do it without consulting the legislative and executive branches. Ideally, we would get a law passed. No, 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 no. That's not how the Constitution says. It's only ideal that you get a law passed. You would have to get a law passed. I don't think Congress would pass that. So I think the Fed may try to do something unilaterally. So what we did in Florida is we basically passed a law that says we do not recognize CBDC in the state of Florida. And I think other states are probably going to follow suit. That will jam their ability to do it through executive action. They don't have authority to do it. There'd be lawsuits and everything. For those who don't know what CBDC is, what they want to do, and this is tied in with like Davos, World Economic Forum, all these people. They want the Fed, they want to get rid of cash. They want no cryptocurrency, and they want this to be the sole form of legal tender. And they have said this publicly at like Davos and these other places. It will allow them to prohibit, quote, undesirable purchases like fuel and ammunition. And so the minute you give them the power to do this, they are going to impose a social credit system on this country. CBDC is a massive threat to American liberty. On January 20th, 2025, it goes to the ash heap of history in this country. Da, evo videli smo isti tim biračima u Sjedinjenim državama, govori DeSantis na jedan drugi način od Pensa kog smo imali priliku da vidimo tokom ove emisije. I ono što jeste zaista očigledno, čak i ako nismo neki veliki stručnjaci u tim geopolitičkim sferama, jeste da dolazi do preraspodeli u tom ekonomskom i u svakom drugom smislu, čak je i Xi Jinping najavio da neke promene koje su pred nama se nisu dešavale u poslednjih 100 godina. Kako će to uticati sad na ekonomiju Amerike, Sjedinjenih država, kako na azijsku ili evroazijsku, taj deo? Rat u Ukrajini je rat povodom Ukrajine. To je nešto što je ubacilo u svojevrsnu fermentaciju i prekomponovanje praktično celu planetu. Sve. Sada Kina, kako da kažem, se uključuje indirektno iza leđa Rusije, podržavajući ono zašto se Rusija isturila i izazvala gnev celog Zapada koji je Amerika sada vidljivije nego bilo kada u zadnjih koliko 50 godina počinila sebi. To je apsolutno vazalna struktura. Današnji Zapad, to su sve vazali koji su u različitim orbitama se vrte oko američkih instrukcija i američke moći. To tako kad se napravi, nema šanse da tako baš dugo traje. I u ovom slučaju zavisiće verovatno jako mnogo od ishoda konflikta koji je u toku. Ruska pobeda će to prevrnuće mnogo šta u onome što su Amerikanci zamisli i onome što su do sada radili i pokušavali. Znači, oni se spremaju za ovaj rat jako dugo. Ako neko misli da su oni to nešto odreagovali tek tako, onako, impulsivno, nešto malo tu kad je Putin krenuo, to nije uopšte tako. Prvo, oni su imali sve prvih 5 paketa sankcija uvedenih proti Rusije, imali su već pripremljeni. I to je bilo pripremljeno pre nego što sve i počelo. Patrick Buchanan, poznati američki konzervativni mislilac, je još 2008. godine javno upozoravao svoje. Ako nešto pokušamo sa Ukrajinom i NATO, Rusija će sledećeg dana, kako je on govorio, uzeti Krim. Nije bilo sledećeg dana, ali se dogodilo jako brzo kao da je jedan istorijski dan u pitanju. I sad kad pogledate šta Amerikanci rade i zašto u suštini, bez obzira što svi mi želimo da bude mir, ali mir ne bilo koji i ne po bilo koju cenu i sa bilo kojim posledicama, ali mira u ovom smislu neće biti. Evo zašto. Prvo, onaj ko je, a to se sad pokazalo u Viljnusu na samitu NATO, oni su rekli,
da NATO ostaje organizacija koja drži otvorena vrata i za Ukrajinu i za sve druge. Držanje otvorenih vrata za Ukrajinu znači rat. Ništa drugo nego rat. Zelenski, koji je apsolutno smešna, zavisna figura, on ima svoj plan, takozvanog Zelenskoga, koji je dobio potvrdu i podršku u Viljnusu, gde se kaže da Ukrajina želi da vrati sve svoje teritorije, da se vrati u granice iz 1991. godine. To znači da vrati i ove četiri oblasti koje su ušle u sastav Rusije, plus Krim. A to opet znači rat. I ništa drugo nego rat. I to držanje tih krajnjih pozicija, bez obzira što sad ima i ljudi između koji govore, kao recimo Kissinger, govori on sad za to da Ukrajina uđe u NATO, ali da može biti se Rusiji ostavi Krim kao nešto tobože kompromisno. To je takođe rat. Nijedan deo Ukrajine ne može za Rusiju da uđe u NATO. Nijedan, ni smanjena Ukrajina. U Nemci su lansirali ideju da se Ukrajina u delovima prima u NATO. Znači ono sad što je kao nešto nesporno, da se to primi u NATO. Pa onda još nešto ako postane nesporno, da se i to primi u NATO. To je takođe rat. Osim toga, Rusija, i kad bi mogla sad i hipotetički da završi rat preko noći, to bilo, ne bi bilo u njenom interesu. Prvo, najveći deo njenih istorijskih teritorija bi ostao van, ostao bi, znači, bio bi podložan američko-natovskom manipulaciji na daljem naoružavanju i tako dalje. To bi za Rusiju bio samo, kako kažem, prekid rata u momentu kad protivnik ima probleme, daš mu priliku da dobije predah, da se naoruža, i sada već su Rusiji čuju od ozbiljnih ljudi, čuju su upozorenja da se ne sme predugo ostati u odbrani, kao što sada to rade, i da se ne sme ići ni na kakva primirja, prekide vatre i tako dalje, da protivnik ne bi dobio priliku da se naoruža i tako dalje. Oni sad recimo imaju praktično pusta skladišta svuda, NATO-vci, vojna, osim na istoku Evrope. To što im treba za eventualni širenje sukoba ili za njihov napad na Rusiju ili za odbranu, kako oni to... A inače tamo skladišta po Francuskoj, po Britaniji, po Nemačkoj, to se prazno. Britanci su sami priznali da imaju 20.000 granata ukupno. A u Ukrajini Rusi su u svoje vreme ispucavali dnevno po preko 40.000. Ukrajina sada kada je napadala najviše ispucavala takođe po 20.000. Oni nemaju više čime da pucaju. I to će da ide samo u tom smislu, dalje stvari će se za njih komplikovati i Rusija, ja mislim da tempo neće prepustiti da ga oni zajašu. Rusija će, ja pretpostavljam, dalje ratovati ofanzivnije, njihove ofanzivne akcije, i to ne sa malim snagama, one se mogu očekivati. To neće naravno ni izdaleka ličiti recimo na ono što je bilo u Drugom svetskom ratu. Recimo, nedaleko od današnjih frontova je bila čuvena, odigrala se čuvena Kurska bitka, kao najveća tenkovska bitka u ljudskoj istoriji. Ali u toj bitci je učestvalo 13.000 tenkova. Ceo zapad nema 13.000 tenkova. Učestvalo 12.000 aviona. 12.000 aviona. Gde je danas na planeti 12.000 aviona? To ne postoji. Ali postoje neke druge stvari i to će ići ka tome. Recimo Kina. Kina sad ima 240 lansera za rakete koje nose po 10 nuklearnih bombi. A do 2030. imaće 2400 nuklearnih bombi. Sada ima manje od 300. Amerikanci se toga boje i zato sad pokušavaju snagama celog Zapada da nasrću na Rusiju, ne bili Rusiju bacili na kolena pre nego što dođe na udar Kina, jer oni moraju da se pozabave Kinom, jer ne smeju da dozvole da Kina ostane u savezu sa Rusijom. I zato to je ostalo prilično neprimećeno u Viljnusu, sad na samitu NATO. Jako važna deo onoga čime se bavi bila je Kina. Da, pa rekao je Lavrov da su oni rekli da naročito Kina i Rusija u toj saradnji predstavljaju... Pa ne, oni hoće da razviju strateški savez među Rusije i Kine. I vrši se pritisak na Kinu na sve moguće načine. Sad su kod Xi Jinpinga išli redom.
bio je šef CIA William Burns, pa onda je bio Mišustin, ruski premijer, pa onda je bila je ova Janet Yellen, ministarka financija, i još je neko od Amerikanaca bio između. Da. Vidjeli smo to i puštali smo neke delove naše emisije. U svakom slučaju, da, oni pokušavaju, međutim, njihov sukob sa Kinom je neizbežan. Pored tih dešavanja, rešavanja nekih diplomatskih odnosa, u Sjedinjenim Državama, bar imamo takav dojam, pokušava da se reši i problem ili kako slučaj Huntera Bidena, tako da kažemo. John Neil Kennedy, američki advokat i političar, o prikrivanju činjenica u slučaju upravo Huntera Bidena. Look, I don't know if Mr. Hunter Biden committed a crime. I sure don't know if President Biden committed a crime. We're trying to get the facts. But I do know this, and I think the American people can see it. The Washington managerial elite, the establishment, if you will, is working harder than an ugly stripper to cover up whatever happened. And that's all that Congress is asking for. Is the facts. Marjorie Greene, članica Kongresa, da li FBI krije dokaze? The FBI shouldn't be paying employees to cover or other companies to cover up a crime. And that's what the FBI did under Christopher Wray's leadership, is they covered up a crime, and it was all evidence available for everyone to see on Hunter Biden's laptop. And there was so much more information and more information coming out about the Biden crime family. But that is who the FBI is today. They're a politically weaponized organization that's funded by the taxpayers. Think about this for a second, folks. We're watching Christopher Wray, who's the head of the FBI. His boss is Attorney General Merrick Garland, also in the tank, clearly. Where are we? America, people must be going, if we can't trust the FBI and the Department of Justice, who can we trust? Well, that's exactly right. And that's what I hear every time I go back to my district and all across the country. People do not trust the FBI. They do not trust the Department of Justice. And that is extremely sad to me, as I'm sure it is to you. But that's why we have tools in Congress. We have the Holman Rule, where we can completely zero out their salaries. And we also have the powerful tool of impeachment. This is something I've talked about, and I've introduced articles of impeachment on Christopher Wray and Merrick Garland, because I'm a business owner, Eric, and I believe in firing people. And the American people know exactly what that's like, because it's a reality in the private sector that does not exist here in the unrealistic land of government. Da, u slučaju Huntera Bidena sve nam izgleda na prvi pogled kao školski primer, tu su dokazi, izjave, jel tako, i sve što je potrebno, a opet vidimo da to nekako se cupka u mesto. Vidite koliki je taj cinizam tog američkog, te njihove floskule o demokratiji, uvođenju demokratije celog sveta. Celom svetu su krojili kapu i ogadili su nam od demokratije koliko su nas pritiskali zbog razno raznih stvari, naravno u potpuno kripto varijantama i u potpuno suprotnom pravcu. Gde god pomenu demokratiju, računajte da vam pripremaju neku zamku. Ono što je jako vidljivo ovde, možete videti sada mišljenje jednog biznismena. Ova žena je jako trezvena, ona jako trezveno razmišlja, a prosečan američki građanin razmišlja kroz novčanik i kroz porez. Jer tim porezom se finansira američka država. I oni kažu ovde, mi više nemamo poverenja ni u Ministarstvo pravde, ni u FBI. Zašto? Zbog toga što svi znaju, dakle, opšte je poznato da je Hunter Biden bio upravitelj Ukrajine. Da je samo povodom Ukrajine, a ne samo ovih drugih stvari koje se tiču njihovih delatnosti, njihovih firmi, kompanija Bidenovih na Bliskom istoku ili u Sjedinjenim Američkim Državama, počinjeno strahovito puno povreda njihovih finansijskih propisa. Dakle, dokaza o njemu očigledno ima, ali ga niko ne dira. Zašto ga ne dira? Zbog toga što mu je otac sada aktualni predsednik, koji se, by the way, kandiduje i za novi mandat, je li? On sad hoće da bude i u novom mandatu. Dakle, to su stvari koje su vidljive i jako je korisno da se ovo vidi koliko i na koji način se zarušava i u Sjedinjene Američke Države iznutra. Sjedinjene Američke Države su imale jedan ozbiljan pravni sistem, kada se govori o unutrašnjem planu. To što su radile na strani, to je druga priča. Respektabilan pravni sistem i pravnu sigurnost unutar države.
Ovo što se sada događa pokazuje da je taj sistem poljuljan i bitno narušen. To se moglo videti naravno i nakon onih izbora i nakon onih svih stvari koje se događalo. Nakon toga zašta sve procesuiraju Trumpa, a vidite da kada je u pitanju Bidenov sin, ništa se ne radi. Jasne. I kome oni sada u svetu mogu da kažu vaše ministarstvo pravde, vaši sudovi, samostalnost, nezavisnost i tako dalje? Pa nikome. Jasno, gledamo sada naredni prilog, da li je u pitanju neki gaf ili veoma zabrinjavajuća poruka. Američka potpredsjednica Kamala Harris pozvala je na smanjenje stanovništva u sklopu napora u borbi protiv klimatskih. When we invest in clean energy and electric vehicles and reduce population, more of our children can breathe clean air and drink clean water. Sada da, kažem, da li je u pitanju gaf ili zabrinjavajuća poruka? Greška ili namera teška? Da, mislim, gaf je u tom smislu što je izletelo ono što ima u glavi, što je projekat. Da se nadovežem, digitalna, znači valuta, to je naravno balon, to je sve teška prevara, manipulacija, samo zbog gledalaca neke da kažem, uklapa se ovu priču, jer oni imaju za cilj da nestane novac, da se sve pretvori, znači, u tu digitalnu valutu, i sada postoje recimo noćni klubovi, raznorazni klubovi gdje vi možete da instalirate mikročipove, znači pod telom, gdje ulazite, vi samo prođete telom ili prođete rukom, oni vas snime, dolazite na kasu, isto tako prođete, ne morate uopšte da vadite ni karticu ni ništa, platite sve to što treba, i to je u stvari njihov kraj kada instaliraju te mikročipove, a to će da bude kao na dobrovolj, kao to će biti nešto savremeno, cool, pa će imati nekakve popuste i tako dalje. A u stvari već postoje testove gdje se testiraju ribe sa time, kako se upravlja sa jatom riba i tako dalje s tim mikročipovima. Znači, oni jednostavno ceo ovaj svet vode ka propast, to je jedna zlatna milijarda gdje bi ovi koji bi vladali svetom, ovo ostalo bi bilo nešto tu koji bi servisirali njih. I ukidanje novca, to je jedan od njihovih znači, ciljeva i ovi mikročipovi. To je sve da bi upravljali svešću čoveka, jer vidjeli ste šta su nam uradili u pandemiji, gdje smo dobrovoljno, moj sin je izlazio iz kuće pa kao špijun trči da pređe ulicu, snimali smo to, bilo mi smiješno, znaš, kao da smo u ratnoj nekoj zoni. Kako su nas trenirali? Zamisli ako dođe do toga da ti budeš, jer sad su nam s telefonima, telefon možeš dostaviš, a kad dođe do te nove mode da ti moraš da imaš taj mikročip, znači oni će znati kako tvoje srce radi, znači sa kim se sastaješ, sa kim spavaš, kada si otišao u toalet i tako da, znači apsolutna i potpuna kontrola. I ako nemaš to, ti nemaš novac, jer novac više ne postoji. A sve je to bazirano na vazduhu, jer oni nemaju ni energoresurse, ni zlato, nemaju naftu, nemaju ništa. Sve to ima Rusija. I zato je ono što je general Petrov predlagao da treba se pretvori u energoresurs, odnosno da vrednost novca bude izražena u onom kapitalu koji ti posjediš kao država, a ne u lažima kao što su američki dolari. A to je monetarni koncept BRICS-a. Tako je. Inače. Da, inače teorija zlatne milijarde zvuči zastrašujuće, nažalost nismo prvi put sada. Izvinite se, samo još jednu stvar. Kriptovaluta, pojava kriptovalute je priprema, jer su oni znali da će doći do dedolarizacije. To je priprema zamene dedolarizacije i ostanak na tom monetarnom tronu na osnovu koga oni faktički sada jedino vladaju svet. Dobro, a ako sada analiziramo dok li ste stigli sa tim projektom ili ne, šta možemo reći? Pa, znači, oni su već 2015. godine ovi isti koji su stali iza pandemije koronavirusa pravili su simulaciju globalne gladi. Ti isti. I oni se neće, evo na samitu G20 na Baliju istupao je Klaus Schwab. Po kom osnovu, s kojim pravom, ko je Klaus Schwab da bude na samitu G20? Ali Zapad je to obezbedio. Rusija imala svoje, kako kažem, delimično limitirano učešće na tom samitu zbog cele situacije i nije od toga pravila problem, ali oni sad već imaju drugi problem. Evo, juče je New York Times objavio da su sada u situaciji da ceo jedan kontinent, misleći na Afriku, ne podržava ono što Amerika protiv Rusije radi, nameće sankcije, Evropska unija dobila sad posljednji posebni paket sankcija koji je namenjen da bude udar na zemlje koje ne poštuju evropske, odnosno zapadne sankcije protiv Rusije i na firme koje se toga ne pridržavaju.
Tako da, ali kažu, evo, New York Times konstatuje da je ceo kontinent odbio poslušnost. Ceo kontinent. I nije slučajno što Afrika, koja ima s njima dugu istoriju kolonijalnog ropstva, što se ona pokazala manje podložna nego, recimo, Nemačka. Nemačka ulazi u ozbiljan problem, u ozbiljnu deindustrializaciju, zato što ima na čelu amerikanizovanu elitu u vidu Šolca, Habeka, Berbok i tako dalje. I Nemci će morati taj svoj tri, odnosno vlast tih partija, tu koaliciju, oni će morati da skinu ako hoće da se spasavaju kao, da se spasavaju kao država. Iz Nemačke je prošle godine otišlo 132 milijarde kapitala, pobeglo u Ameriku, odlaze ozbiljne firme. Nemačka sad već sa 43% zavisi od uvoza struje, a ti pokazatelji samo će se pogoršavati naredna zima, naredna godina i tako dalje. Tako da, kud će oni sebe da dovedu, to ćemo da vidimo. Amerikanci će 2050. godine imati praktično u dugu dva svoja bruto proizvoda. Dva. To što su oni do sada imali, američki dug je trenutno sumarno veći od ukupne emisije evra i jene. Pa to ne može tamo da, to ne može, što kaže naš narod, na dobro da izađe. Oni to neće moći da zadrže pod kontrolom. Uslov da to zadrže jeste da bace na kolena Rusiju i da zaustave Kinu. A oni, Kini, govore sada onako slatkim glasom. Ne, ne, mi nećemo konfrontaciju. Mi smo za saradnju, mi smo za zadržimo ekonomske odnose. Biden je čak rekao da se Kina i Amerika ne mogu razdvojiti, to je Xi uporučio, da ne može on razdvojiti Kinu od Amerike bez fatalne štete po Kinu. Samo što se Blinken vratio od razgovora sa Xi-em u Kini, on Biden nazvao Xi-a diktatorom i tako dalje. Kina vrlo dobro razume šta znači američko nastojanje da zaustave Kinu u tehnološkom razvoju. To je njima isto što i objava rata. To Kinezi jako dobro razumeju. A Kinezi imaju čime da se brane. Pet vrlo bitnih za ovu najsofisticiraniju modernu industriju i tehnologije elemenata, itrium i tako dalje, 100% proizvodi samo Kina. 100%. Ono što je bitno za mikročipove i ove memorijske kartice i tako dalje, galium i germanium, Kina proizvodi u jednom slučaju sa 50%, u drugom sa 70% i tako dalje. Tako da taj obračun biće jedan solidan, samo uslovno rečeno, revolveraški obračun u kome Amerikanci naravno imaju određene šanse, ali ni malo osigurane šanse. Biće vrlo zanimljivo kako će se lomiti i čije noge. Viktor Orban je, ja mislim, s pravom rekao da se svet u temeljima zaljuljao i da će slabe nacije nestajati. Da, vi ste jednom trenutku, još toliko vremena, rekli da imamo utisak, i to se i pokazalo, da su se svi pripremili za ovaj sukob, i Ruska federacija, Sjedinjene države, Zapad kao saveznici Ukrajine, i da je ova prva godina prošla tako sa određenim i zalihama, i na neki način je izašla ekonomski ovako kako jeste. Svi se pitaju šta će biti naredne zime i naredne godine. Evo sad je već Telegraf britanski postavio pitanje, ako iza Ukrajine stoji ceo NATO pakt i sva njegova moć, šta će nam NATO pakt ako Ukrajina sa celim NATO paktom na svojoj strani ne može izići na kraj sa Rusijom? Već postavio pitanje šta će nam NATO pakt. A bivši australijski premijer Paul Keating, kad su mu rekli, a šta misli on o ovom generalnom sekretaru NATO Jensu Stoltenbergu, on rekao, da, to je vrhovni tupan. Pazite, oni između sebe, oni su porodica. Kaže, vrhovni tupan ili generalni glupan, kako god hoćemo da se prevede. Htela sam da pitam, šta je sa Ukrajinom? Koliko se, znam da imate uvek te informacije, koliko se tu situacija pripremila, ona se isto
takođe godinama, to nam je poznato. Pa evo prvo, raketno udaranje, udari koji su bili zimus, oni su rekli da će da obnove, znači sve te elektrocentrale, da će to da bude sve u fulu, međutim 80% od toga još nije obnovljeno niti urađeno. I to se sada primetilo pošto je toplo vreme i onda upale se klime i tako dalje i počinje da pucaju sisteme, da se pali, ne funkcioniše sve, nemaju dovoljno ni novca, niti znanja, očigledno da tu rade. Druga stvar, evo sad najavljuju veliko poskupljenje benzina preko 25-30%, što je takođe neverovatno. Iako kažem, Rusija da želi, oni taj benzin ne bi imali uopšte i onda ne bi postojala cena. A druga stvar, kao što sam i govorio, kao što ste rekli, znači ova zima će biti presudna ne samo za Ukrajinu, nego i za kompletnu Evropu, jer svi su oni koristili te zalihe i rezerve koje su imali od Rusa, kupili su preko nekih bufernih država i tako dalje, i nadmile su se pitanje šta će da bude ove godine, jer sad su oni zatvorili taj transferzalu tu za amonijak koji ide iz Rusije za Odesu, koji je jako bitan. Onda imamo ovo što se tiče pšenice, jer vlasnici te pšenice, zašto se do velika frka diže, jesu internacionalne kompanije, nisu to Ukrajinci vlasnici, oni dižu u stvari tu frku. Znači, ako im zatvori sada Putin, on će zatvoriti taj kanal, ne samo za finansijski i za prodaju toga, nego i nabavku naoružanja. Tako da ova godina, odnosno ova zima, nažalost, evo vidimo i ovde, ja ranije nisam uopšte obraćao pažnju, cene, ovo je nenormalno, znači mogu oni da povećavaju plate, penzije koliko hoćeš, ali ja prvi put u životu sam osetio koliko je u stvari teško po mojim prijateljima, po roditeljima, da je stvarno su cene nenormalne. Pritom da mi nismo uveli sankcije, nismo u situaciji u kojoj su oni. Sad zamislite šta će da bude prethodno na narednom periodu za njih, a šta će da bude i za nas, nažalost. Da. Vrlo težak period. Stigli smo do kraja emisije. Hvala mnogo što ste bili gosti Aktuelnosti. Hvala i vama, poštovani gledaoci. Ostanite uz naš program. Želim vam prijatno večer.